mi smo naravno postupili po naredbi, da kažem, ministarstva, tako da se i kod nas radi kombinovano kao i u drugim školama. Ono što je dobro u celoj toj situaciji je što smo se mi odlučili da stručne predmete isključivo slušaju u školi, a da opšti budu kombinovano online. Tako da generalno smatramo da i stručne škole, ipak deca upisuju stručne škole zbog tih stručnih predmeta, tako da je važno da oni ipak to čuju u školi. Što se tiče broja đaka, koji znate kakvo je ograničenje u školama, da se radi u malim grupama, mi što s toga tiče, mi nismo imali nekih problema, zato što inače se kod nas radi u malim grupama, tako da smo zadržali te neke grupe, male grupe, i jednostavno ono što smo kao i ostale škole preduzeli sve moguće mere, naravno merenje temperature svakodnevno i dezinfekcija, ono razdaljina neophodna, tako da smo sve moguće mere preduzeli.